ovom detetu danas uznemirenom? Zdravo, Naki, gdje je moj Ljubomorko? Joj, Boruta, interveni se odmah. Idi ti mali intervent. Čekaj, reži po lav. Bože, sad. Šta je tebi, šta je s tobom danas? Šta si toliko uznemiren? A već treći put dolazi, šta je njemu? Šta je zlato? Pa šta je? Znam da si ti Ljubomorko. Šta hoćeš da kažeš? I ti si uznemiren, ja? Jao, komplet ludnica s vama. Nema vaš na švetu, bre. Jete. Naki, Ljubomorko. Ljubomorko.